prazne postelje. Ja volim vetar u tvojoj kosi, kad ti brige s lica sakriju. U Valjevu je premijerno promovisan novi spot roku grupe Neverne bebe. Radi se o četvrtom spotu koji su bebe snimile u Valjevu, odakle je zvanično i počela kampanja za promociju. Neverne bebe su pokazale da Valjevo nikada ne zaboravljaju i, kako kaže Milan Đurđević, posle 20 godina karijere privrženi smo svom rodnom gradu i sa ponosom ističemo ko smo, odakle smo i šta nosimo u sebi. Prva i poslednja scena iz spota za pesmu Kada te probude snimljene su u Valjevu, a u spotu se mogu videti i kadrovi sa turneje Praštam, koja je trajala od 2012. godine i ove je završena. Uvek mi je dobro kad uradimo nešto ovde u Valjevu, iz razloga što eto, promovišemo mnogo stvari i vežemo se za brendove i ljude koji su kvalitetni. Mislim da ćemo sa Valjevskom pivarom napraviti jednu ozbiljnu saradnju i da ćemo to sledeće godine na koncertima predstaviti ljudima i da će to imati jako puno efekta, zato što, kao što vidite tu na 4-5 koncerta, to su hiljade i hiljade ljudi. Znači, mi na ovoj turneji Praštam samo letos nismo imali koncert ispod 5000 ljudi. Sledeće godine nam je plano i Beer Fest, tu se skupi 100.000 ljudi, tu ćemo biti headlineri. Imamo u planu mnoge stvari da radimo koje su velike, baš velike, i evo pripremamo se i ovaj spot i uvod u sve to. Pre par dana smo ga pustili samo na našem kanalu, na Facebooku i na YouTubeu, znači bez portala. Portali kreću od sutra sa ove promocije, znači puštamo svima informaciju. Tako da, lično mislim da smo napravili jednu fantastičnu stvar, više nekih segmenta smo uvezali i eto, opet će, kad krene i regionalni MTV, kad sutra pošaljemo to u Sarajevo i u Skoplje, opet će da i Valjevska pivara i grad Valjevo i Neverne bebe, mislim, da budu negde sinhronizovani u akciji promocije nečeg što vredi iz ovog grada, i jednostavno mislim da smo poslali jednu dobru poruku i da će ova pesma biti uvod u i još veće koncerte i još veću turneju koju planiramo 2015. godine. Da se Valjevo na najbolji način promoviše u spotu pokazuje i podatak da su ga snimili Valjevci iz agencija Smedija i da je celokupnu priču podržala Valjevska pivara. Mi smo i pre nekoliko godina radili koncert u Valjevu, to je bilo na Karađorđevoj ulici, i meni je drago što se ponovo ta saradnja obnavlja i zaista nam je vrlo, vrlo ovako bitno da se u regionu, u zemlji, van zemlje, zajedno sa ovakvom grupom promoviše i ovaj proizvod iz Valjeva. Proizvod ima svoju tradiciju, ali je bitno da uvek bude negde prisutan, a ovog puta je stvarno to vrlo, vrlo bitno što je to sa Nevernim bebama i što ćemo imati priliku da nas vide vaša ciljna grupa, znači vaši koncerti koji su vrlo posvećeni, vi koji ste vrlo popularni među mladima i drugom, da kažem, starostnom strukturom, a pivara je tu da sve što može i koliko može isprati i da zajedno zaista predstavimo i Valjevo i pivaru i vas kao grupu. Iako svi članovi benda nisu Valjevci, oni se tako osjećaju i prilikom dolaska u naš grad ne kriju svoje zadovoljstvo. Naravno da smo uživali, razmišljam sad kako nam Valjevo svaki put da neku neverovatnu inspirativnu energiju kada dođemo da snimamo ovde. Nije ni malo koliko smo snimili, boga mi, već 4 spota ovde, jel tako? A mislim da negde i vraćamo to Valjevu sa osjećajem ljubavi koja doživljamo svaki put kada dođemo u ovaj grad. Zahvalila bi se momcima iz AS Medije koji su bili fenomenalni. Stvarno jesu. Na početku su karijere pokazali da su veliki profesionalci. Hvala puno. Ali je spot svakako dobar. Ja jesam uživala, kao što svaki put uživam, bilo šta da se dešava u Valjevu, a tiče se mog benda i odnosno moje druge porodice koje zove Neverne bebe. Tako da, prosto ne znam što bih još mogla da dodam, sem da se još jednom zahvalim svima što ste tu i što zajedno prosto pratimo ovaj naš san.
Na kraju spota stoji natpis "Nastavlja se". Sa jedne strane spot je zaokružio priču sa trogodišnje turneje, a sa druge strane najavljuje novi album, novu veliku regionalnu turneju i nove izazove za muzičare nepresušne inspiracije. Znači, ova bajka mora se nastavi, čekaju nas veliki koncerti u Nišu, Novom Sadu već zakazani, čeka nas Beer Fest u Beogradu, čeka nas velika letnja turneja sa 10 do 12 ogromnih koncerata u regionu. Znači, svirat ćemo veliki koncert na stadionu u Podgorici, svirat ćemo Skoplje krajem godine i jednostavno svaki ovaj korak koji napravimo u našoj karijeri, da li je to nova pesma, da li je to album, da li je to novi spot, ima ovaj, puno promisli u sebi, ima određenu estetiku i stvarno stojimo apsolutno i a priori iza ovaj, svega. I mislim da je ovo jedna važna stvar za nas u karijeri, pesma "Kad te probude" je nešto što nagovešta u principu veličinu i sugeriše ovaj, koji je to put kojim ćemo da idemo dalje. Pokušavamo naravno da bojimo ovu našu kulturološku stvarnost na jedan drugačiji način. Imamo privilegiju da imamo ogromnu publiku ispred sebe i kompleta ta poruka koju šaljemo, znači, nije uzaludna i nailazi na fantastične reakcije. 20.000 ljudi bez ikakvih portala je ušlo da pogleda ovaj spot za par dana, znači postoji jedna velika ovaj, potreba i želja ljudi za ovom vrstom alternative u ovim kišnim danima. Tako da, sve ono što je ispred nas, to je naravno rad na novom albumu u studiju, ali i 10 do 15 najvećih koncerata u najvećim gradovima, pošto sve ovo što smo svirali protekle dve godine, kao što se vidi, su bili koncerti u gradovima Srbije, Bosne, Crne Gore, Slovenije, koji su nas vodili u principu do tog jednog cilja da napunimo arenu 28. decembra prošle godine, da tu napravimo i najveći koncert benda u karijeri, jer današnje vreme prodati arenu je stvarno podvig. I sad nas čekaju ti najveći regionalni centri i pokušat ćemo u 2015. Eto, mislim da kompletu tu priču, ovo što kaže, nastavit će se, to je da umesto tri tačke stavimo tačku i onda da izdamo sledeći album i sa sledećim albumom onda dalje kroz život, pa gde nas muzika odvede. U Valjevu su 2007. godine Neverne bebe snimile spot za pesmu "Da ima nas" i 2013. za pesmu "Sudnji dan".